U utorak u večernjim satima imat ćemo nastavak dijaloga sa Prištinom u Briselu pod pokroviteljstvom visoke predstavnice Evropske unije gospođe Mogherini i Srbija će biti predstavljena na najvišem nivou. Ići će predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić i ići ću kao predsednik vlade. Mislim da će Albanci dovesti svoje najviše predstavnike i nadam se da će biti dovoljno razuma i dovoljno racionalnog pristupa da se nikada više ne ponovi dovođenje borbenog oruđa i oružja u sredine koje su naseljene Srbima, da bi se time pokazivali mišići i da bi se time pokazalo da neko funkcioniše kao država, kako to oni kažu ili kako to oni zamišljaju. Ono što je za Srbiju najvažnije, to je da se izbegnu sukobi, da se izbegnu dalje provokacije i verujem da ćemo u tome imati uspeha, jer mnogo truda i mnogo rada ćemo da uložimo da bismo obezbedili ekonomski sigurnu budućnost za naše građane, za ljude u Srbiji.